U ponedeljak 21. februara oko 1 sat i 40 minuta iza ponoći u ulici Miodraga Sarajlije u Svrljiškom naselju Magovac izgoreo je automobil, saopštila je danas policijska uprava u Nišu. Požar je izbio na putničkom vozilu marke Golf niških registarskih oznaka vlasništvo Mileta R. iz Svrljiga. Kako se navodi u saopštenju, povređenih lica u požaru nije bilo, a uzrok požara je spoj na električnim instalacijama u vozilu.